Uvažene koleginice i kolege, poštovana publiko i dragi gosti, dobar dan vam želim svima. Moje ime je Mirko Blagojević, radim na Institutu za filozofiju i društvenu teoriju u Beogradu. Srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem što ste došli na redovnu tribinu sredom Instituta za filozofiju i društvenu teoriju. Čast mi je što sam domaćin današnje tribine, koju zajednički realizujemo sa Francuskim institutom u Srbiji. Ujedno bih iskoristio priliku da se Francuskom institutu u Srbiji zahvalim na nesebičnoj, stručnoj i tehničkoj pomoći u realizaciji današnje tribine. Tema današnje tribine je religija i država, pa mi je posebno zadovoljstvo da najavim dva predavanja koje će održati naši gosti iz Hrvatske i Makedonije. Predavanje pod nazivom Religija, država i društvo, okvir za analizu postkomunističkih zemalja, će održati naš uvaženi kolega iz Zagreba, profesor dr. Siniša Zrinščak, a drugo predavanje pod nazivom Država i religija u Makedoniji i Albaniji će održati uvaženi kolega, politički analitičar iz Skoplja, Albert Musliju. No, pre nego što kratko predstavim naše predavače, htio bih najpre da se zahvalim na prisustvu gostima naše današnje tribine. Pozdravio bih gospodina Frederika Remea, atašeja za saradnju Francuske ambasade u Beogradu. Pozdravio bih takođe i gospodina Žana Boberoa, koji nam dolazi iz Francuske i to dvostrukim povodom, kao gost naše tribine i povodom izlaska iz štampe prevoda na srpski jezik njegove knjige, koju je zajednički napisao sam Mišlin Milo iz Kanade pod nazivom Laiciteti bez granica u izdanju naše izdavačke kuće Karpos ove 2011. godine. Hteo bih takođe da istaknem da će se promocija ove knjige uz debatu pod nazivom Laicizam danas između politike i religije održati danas u 18 časova u maloj sali na Kolarcu, Studentski trg broj 5, u organizaciji Francuskog instituta u Srbiji, Francuskog instituta u Hrvatskoj, Francuskog instituta u Makedoniji i Kolarčeve zadužbine. U debati na Kolarcu će učestvovati, osim gospodina Boberoa, i profesori Siniša Zrinščak, Radovan Bigović i Vladimir Ilić. Tim povodom obaveštavam prisutne da su dobrodošli i na ovaj događaj. Prvo predavanje će održati, kao što sam najavio, profesor Siniša Zrinščak, koga ću kratko predstaviti u nekoliko proširenih rečenica. Profesor doktor specijalista Siniša Zrinščak je sociolog religije iz Hrvatske, redovni profesor Pravnog fakulteta u Zagrebu, na katedri za socijalnu politiku, na prediplomskim studijama socijalnog rada Pravnog fakulteta, predaje predmete Evropska socijalna politika i religije i socijalna pitanja, na diplomskom studiju socijalnog rada predmete socijalna politika i socijalni razvoj, te porodična politika, roditeljstvo i deca, oba predmeta kao sunosilac, a na pravnom studiju i izborni predmet socijalna politika takođe kao sunosilac. Predmet sociologija religije predaje na Teološkom fakultetu Matija Vlačić-Ilirik. Osim toga, kao voditelj ili suvoditelj drži nastavu iz područja socijalne politike ili sociologije religije na više postdiplomskih, dakle specijalističkih i doktorskih studija sveučilišta u Zagrebu. Stalni gost predavač na diplomskom studiju evropskih socijalnih nauka u Maastrichtu u Holandiji. Jedan je od najafirmisanijih evropskih sociologa religije iz zemalja bivše socijalističke Jugoslavije, veoma naučno aktivan u evropskim okvirima. Od 2001. godine bio je potpredsednik, a od 2006. godine je predsednik, s tim što je 2010. godine ponovo izabran za predsednika Međunarodnog naučnog udruženja pod nazivom International Study of Religion in Eastern Central Europe Association. Sada bih zamolio profesora Zrinščaka da uzme reč. Hvala lijepa, dobar dan, lijepi pozdrav svima. Ja isto naravno se moram, ali iskreno zahvaliti i domaćinu, dakle Institutu za filozofiju i društvenu teoriju, kolegi Blagojeviću, s kojim se poznam već neki niz godina, ali naravno prije svega Francuskom institutu u Zagrebu i u Beogradu na mogućnosti da danas dođem ovdje i da održim ovo predavanje, odnosno da se na neki način
znanstveno družim sa vama i naravno večeras na tribini. Ujedno bi se htio malo ispričati, naime, kao što vidite iz moga izlaganja, ja ću govoriti nešto šire, neću govoriti o Hrvatskoj, govorit ću sada nešto šire o postkomunističkim zemljama i to u 3 vida. Prvo kratko jedan religijski presjek, dakle religijske situacije u postkomunističkim zemljama. Drugo nešto malo o crkveno-državnim odnosima u 8 zemalja i treće kratko ono što ja nazivam društvena očekivanja, dakle stavovi građana u društvenoj ulozi religije, što je, vidjet ćete, što ću naglasiti kasnije, jedna od zanemarenih tema u sociologiji religije, osobito u proučavanju crkvenih državnih odnosa. Isprika se odnosi na to da u manjem dijelu podataka će biti podaci za Srbiju. Ja se jako dobro sjećam vremena kada sam ja počeo hodati po konferencijama, kada u Hrvatskoj nije bilo nikakvih podataka, ja sam se jako loše zbog toga osjećao. Sad naravno o Srbiji ima podataka, ali ona do sada nažalost nije bila dovoljno uključena u sve međunarodne komparativne studije, tako da najčešće u nekim analizama zapravo nema Srbije. Tako da sam ja danas baš za ovo izlaganje onda samo u jednom dijelu unio i podatke Srbije iz jednog istraživanja koje sam imao naprosto zato jer danas ovdje govorim. Ovo što ću ja danas reći zapravo je na neki način dijelom već napisano. Gro mojeg izlaganja zapravo proističe iz 2 rada. Jedan će biti objavljen evo za koji dan u jednoj knjizi, dakle rad po naslovu Church, State and Society in Post-Communist Europe, koji će izaći u knjizi Religion and the State and Comparative Sociology, gdje sam... Dakle, rad koji će upravo izaći u knjizi Religion and the State, the Comparative Sociology, gdje sam upravo pokušao pisati religijsku situaciju i crkveno-državne odnose u nizu, ne svim, ali mislim da sam odradio 8 postkomunističkih zemalja. Drugo je jedan rad koji još nije objavljen, ali koji sam zajedno sa mojim mlađim kolegom Brankom Mančićem izlagao na našoj konferenciji iz ORECE-a, dakle International Study of Religion in Eastern and Central Europe, koji sam izlagao u Brnu prošle godine, a naslov je bila socijalna slika, dakle na neki način slika religije u srednjoj istočnoj Europi. I manjim dijelom još jedan rad koji sam također napisao sa kolegom Mančićem i kolegicama Marinović Jerolimov i Ankica Marinović i Dinka Marinović Jerolimov, a odnosi se na crkvu i državu u Hrvatskoj, gdje smo pisali taj pravni okvir, područje religijskog obrazovanja i ponovno socijalnih očekivanja, no taj je tek predan pa još nije objavljen, trebamo vidjeti hoće li biti objavljen. Najprije kratko o religijskoj situaciji u srednjoj istočnoj Europi. Naime, koja su, jedno mislim ključno pitanje je zapravo koja su dominantna teorijsko-metodologijska polazišta kada se govori o religijskoj situaciji, dakle iz koje se teorijske perspektive ona proučavaju i ne iznenađujuće. Mislim da je vrlo lako moguće vidjeti ako iščitate barem dio tekstova koji se bave religijskom situacijom u postkomunističkoj Europi, da je naravno prvi polazište revitalizacija. Dakle, gotovo svi govore o tome da je nakon 90. došlo do nečega što se običajno naziva revitalizacija religije, a revitalizacija religije na 2 razine. Dakle, na individualnoj razini, dakle, indikatori koji pokazuju porast religioznosti u različitim zemljama, na različiti način, ali ipak koji većinom govore o tome da je došlo do porasta religioznosti, ali još više na razini javne uloge religije. Dakle, na razini javne uloge religije primijećeno je, i to je jako eksploatirano u literaturi, da su crkva i prije svega dominantne religije zadobile jednu društvenu ulogu o kojoj se razgovaralo na različite načine. Ja bih rekao da je to imalo dvostruki na neki način pristup. Jedna revitalizacija se konstatirala kao činjenica, dakle došlo je do porasta religioznosti, došlo je do veće društvene uloge religije, ali na drugoj razini to se vidi kao problem. Dakle, kako se to reflektira na društvo, kako se reflektira na društveni razvoj, kako se reflektira na demokraciju.
Druga, naravno, teorijsko polazište je sekularizacija. Teorija sekularizacije, ona, ja bih rekao, pristup iz perspektive sekularizacije zapravo primijetni zadnjih možda 5-6 godina, jer možemo primijetiti porast radova koji otprilike postavlja ovako pitanje ili postavlja ovakvu tezu. Revitalizacija religije jest zapravo bila odraz izvanrednih društvenih okolnosti koje su se desile sa padom komunizma i sa cjelokupnom transformacijom, pa ako je tome sada, dakle, više te izvanredne društvene okolnosti na neki način nisu na djelu, onda možemo očekivati da će se religijska situacija u srednjoj i istočnoj Europi razvijati prema takozvanoj normalnoj sekulariziranoj situaciji Europe koja se smatra kao neki dominantni europski trend, pa koja se govori kao iznimci u svijetu, ali sekularizacija kao jedna od, ja bih rekao, temeljnih obilježja zapadne Europe. Ima nekih radova koji to pokazuju, koji analizom empirijskih pokazatelja govore da se situacija, barem u nekom većem dijelu zemalja, može kretati u tom smjeru. Ono što je, ja bih rekao, povezano s time, ali naravno treće dominantno polazište jest problematizacija javne uloge religije i to iz perspektive položaja manjinskih religija, prije svega novih religijskih pokreta. Tu se može vidjeti jako dobro jedan, ja bih rekao, zapadni utjecaj zapadnih autora koji su bili jako zainteresirani za situaciju u postkomunističkoj Europi, ali prije svega iz perspektive položaja i pozicije manjinskih vjerskih zajednica. I zapravo imamo gotovo čak, ja bih rekao, nesrazmjeran broj radova koji se bave tom temom. Naravno, ja ne dovodim u pitanje, ja uopće ne dovodim u pitanje potrebu da se time bavim, dakle, pitanje posljedice manjinske religije, ali to je bila jedna od, ja bih rekao, dominantnih tema koja je na neki način obilježila analizu situacije, posebno analizu javne uloge religije. I nešto malo imamo u tom sklopu, ne vrlo malo odnos analize religije i demokracije, na primjer, prije svega na primjeru Bosne i Hercegovine, dakle tamo možemo dijelovi na području bivše Jugoslavije, tamo gdje je bio konflikt, da se otprilike vidi kako je taj konflikt, koji je dijelom mimo i religijske dimenzije utjecao na cjelokupni društveni razvoj. Ono što se tu sada, ja bih rekao, javlja prije svega kao problem jest da, naravno, sociologija po svojoj prirodi, ja bih rekao po prirodi svoje znanstvenosti, teži generalizacijama, teži time da opis stavlja u neke modele, da pokuša, dakle, nekim generalnim teorijama objasniti situaciju, no, dakle, sve teorije koje su do sada se bavile, ili su se pokušale baviti sa srednjom i istočnom Europom, su zapravo na neki način, ja bih rekao, se nasukale na činjenicu, ja bih rekao na dvije zapravo činjenice. Prvo je da je postkomunistička Europa jako veliko i toliko religijski i društveno različito područje da je zapravo nemoguće govoriti u jednom jedinstvenom potezu o cjelokupnoj situaciji. Dakle, vidjet ćemo vrlo različitu religijsku situaciju. I druga je to da je istočna Europa ipak donijela, ja bih rekao, jednu drugu, ne samo religijsku, nego konfesionalnu tradiciju. Prije svega više zemalja gdje je pravoslavlje dominantno ili više miješanih zemalja. I to je onda čak potaklo neku polemiku, poznate prije nekoliko godina bila polemika Flere i Mikloš Tomka od toga da li sociologija treba razviti poseban znanstveni aparat za proučavanje, recimo, situacije u pravoslavnim zemljama. Tomka je tvrdio da da, Flere je tvrdio da ne. Ali ono što je, mislim, da ovdje bitno jest da zapravo, ja bih rekao, te različite konfesionalne tradicije, bez obzira hoćemo ili ne reći da nam je potreban neki novi aparat, ali zapravo dovele su neke, ja bih rekao, specifične situacije koje nisu bile do sada razmatrane, barem u ovoj dominantnoj sociologiji zapadnoevropskih autora. Da bih to na neki način potkrijepio, ću sada pokazati samo neke podatke o religijskoj situaciji, dakle, u postkomunističkim zemljama, temeljem 4 ključna indikatora. Prvo je religijska, uobičajeni su to naravno sociološki indikatori, prvo je religijska samoidentifikacija, dakle kako osoba sebe vidi, da li je ona religiozna ili nije osoba. Drugo je pohađanje vjerskih obreda, dakle u kojoj mjeri se pohađaju vjerski obredi.
Molitva izvan vjerskih obreda, ja bih rekao da je to jedan indikator koji se toliko često ne koristi, ali mislim da je indikator koji je jako važan za osobno doživljavanje i osoban, dakle, odnos prema religiji. I treće je vjerovanje u Boga i u druge vjerske istine. Dakle, od vjerovanja u Boga, vjerovanje u život poslije smrti, pakao, raj, grijeh, dakle, ovo je običajna vjerovanja. Evo onda prvi pokazatelj. Dakle, ovdje su zemlje Rumunjska, Poljska, Hrvatska, Srbija, Litva, Slovačka, Bugarska, Mađarska, Slovenija i Češka. Ovo je pokazatelj samo religijske samoidentifikacije. Dakle, pitanje je bilo od 1, ja sam jako religiozan, do 5, ja sam posve nereligiozan. Dakle, na skali od 1 do 5, znači niža vrijednost, znači i veću religioznost. Naravno, religijska samoidentifikacija je samo jedan od indikatora, ali ona već zapravo jako dobro pokazuje situaciju. Dakle, Rumunjska, Poljska pa Hrvatska, prije svega Rumunjska i Poljska, a onda dijelom i Hrvatska spadaju recimo zemlje koje smo mogli nazvati jako religioznim, dok kao izuzetno ateistična ili nereligiozna zemlja odskače Češka, a onda Slovenija, dijelom Mađarska. Dakle, imamo jedan kontinuum od Rumunjske do Češke i taj kontinuum se na neki način ponavlja i u drugim istraživanjima. Naravno, religijska samoidentifikacija je samo jedan od pokazatelja i zato sam ja htio uzeti nekoliko više indikatora, da kombinacijom tih indikatora vidimo da li se mijenja slika ili se ne mijenja. Pa ću samo u sljedećem grafikonu, koji je možda malo kompliciraniji, ali ću ga probati pojednostaviti, pokazati analizu, dakle, stanje religioznosti prema 6 indikatora. Oni su ovdje navedeni. Dakle, prvo vjerovanje. Ja sam, dakle, indikatore pretvorio u rangove i pogledao sam, dakle, kakav je rang pojedine zemlje na pojedinom indikatoru i to sam prikazao na grafikonu. Dakle, prije svega kumulativna srednja vrijednost svih vjerovanja, dakle, od vjerovanja u Boga do vjerovanja u život poslije smrti. Drugo je samoidentifikacija, ovaj indikator koji je bio prije. Onda slijede 2 ranga religijske prakse i molitve, ali tako da sam pokazao rang prema postotku onih koji nikada ne idu u crkvu i rang prema prosječnom odlasku u crkvu. I kod molitve rang prema prosječnoj vrijednosti molitve, dakle, koliko neko moli izvan vjerskih obreda, koliko mu, dakle, molitva znači u njegovom svakodnevnom životu i postotak onih koji nikada ne mole. Zato jer u nekim zemljama može postojati, ja bih rekao, na neki način rascijepljenost između jedne manjine, ali može biti značajna manjina koja nikada ne moli i onda je jedne opće populacije koja moli ili koja ide u crkvu na različite načine u različitim stupnjima. I rezultat je ovdje, skala jest malo možda kompliciranije, dakle, ali možete otprilike vidjeti da su obrasci zapravo vrlo slični. Dakle, ako gledamo po bilo kojem indikatoru, uvijek je na prvom mjestu Poljska i Rumunjska. Dakle, njihove pozicije se izmjenjuju, dakle, ova je Poljska, pardon, ova je Rumunjska, ova je Poljska, dakle, vidite ove prva 2 stupca, po svim indikatorima, dakle, bilo koji indikator uzmemo, su Poljska i Rumunjska na prvom ili na drugom mjestu prema stupnju religioznosti ili intenzitetu kojima se neka aktivnost odvija. Češka uvijek na zadnjoj, gotovo uvijek, osim u jednome, Češka uvijek na zadnjoj poziciji. Dakle, imamo jedan, ja bih rekao, konzistentan obrazac. Unutar ovdje se po nekim indikatorima neka zemlja je na višoj poziciji, po nekima je na nižoj poziciji. Hrvatska, recimo i Srbija, gledao sam tu, otprilike nekada mijenjaju neke odnose, nekada je rang viši, nekada je rang manji, ali zapravo vidimo jedan konzistentan obrazac koji sam ja onda sumirao u ovom sljedećem. Dakle, ako sumiramo ovo što je bilo, onda, dakle, vidimo jedan vrlo konzistentan obrazac.
Dakle, zemlje koje su, kad se gledaju svi indikatori zajedno najreligioznije zemlje, su Poljska, Rumunjska i Hrvatska. Dakle, su one u principu se nalaze negdje na prvoj, drugoj, na trećoj poziciji. Poljska i Rumunjska su to nesumnjivo, Hrvatska u nešto manjoj mjeri, ali se ono prilike može ubrojiti u ovu skupinu najreligioznijih zemalja. Drugo su zemlje koje se nazvu religijske zemlje, Slovačka, Bugarska, Srbija i Litva. Treće, umjereno religijske zemlje, Slovenija i Mađarska. I Češka je konzistentno prema svim ovim indikatorima najreligioznija zemlja. Ono što je jako zanimljivo je, možda sam propustio reći, dakle ovi su rezultati proizlaze iz istraživanja Augruh. Augruh je bilo veliko istraživanje religioznosti u postkomunističkim zemljama koje je rađeno 1997. godine. Sve zemlje nisu bile uključene, ove koje sam pokazao 1997. ali su naravno bile 2007. No ono što je zanimljivo za one zemlje koje su bile uključene, gledao sam kakva je promjena u odnosu na 1997. I ono što mogu reći je da su promjene gotovo toliko male, dakle gotovo nikakve. Dakle od 1997. do 2007. u principu nemamo nikakvih bitnih promjena u religijskoj situaciji, barem u ovim zemljama koje su sudjelovale u oba istraživanja. Na primjer, samo što se tiče pripadanja religijskoj zajednici, gledao sam 8 zemalja. Na primjer, imamo blagi rast u Slovačkoj, stabilnu situaciju u Rumunjskoj i blagi pad negdje od 5, 6, 7% u Hrvatskoj, Češkoj, Mađarskoj i Poljskoj. No, pazite, Hrvatska, Mađarska, Češka i Poljska vrlo različite zemlje po svom stupnju religioznosti, dakle po onome kakvu su startnu poziciju imale 1997. godine. Što se tiče religijske samoidentifikacije, ponovno prilično stabilna situacija ili čak rast. Dakle, imamo porast oni koji se izjašnjavaju da su religiozni, da se samoidentificiraju kao religiozni, to u Slovačkoj i Rumunjskoj od 1997. do 2007. godine. I što se tiče sudjelovanja u obredima, male promjene, ali ponovo vrlo stabilna situacija. Naravno, ja sad ne predviđam šta će se dešavati u budućnosti, govorim o tome šta je bilo do sada. Dakle, evo, kratak sumarni rečenica za ove podatke. Dakle, prije svega imamo stabilnost, imamo neke vrlo jasne obrazce, dakle, koje zemlje možemo ubrojiti u koju skupinu više ili manje religioznih. Imamo jednu partikularnu situaciju, dakle, imamo zemlje koje izmiču, ja bih rekao, svim generalizacijama i koje jako teško uklopiti u bilo kakve dominantne teorije. Bilo teorije sekularizacije, dakle teoriju sekularizacije ne možemo objasniti religijsku situaciju, evo to sve današnjeg dana. Ne možemo objasniti teoriju religijskog tržišta, koja zbog nekih razloga, valjda zbog dominacije američke sociologije, često se prisutna, ali ona uopće ne može ni na koji način opisati situaciju u ovim zemljama. Ne može po meni ni Engelhartova teorija modernizacije ili postmodernizacije, koja isto tako dosta popularna, čak i u ovoj revidiranoj verziji, dakle revidirana teorija sekularizacije koja on zadnjih godina objašnjava, gdje govori o toj tvrdokornosti kulturoloških obrazaca, ali on polazi od one hipoteza sigurnosti, hipoteza oskudice, socijalizacijska hipoteza, i ako primijenimo te hipoteze, meni se čini, dakle, po mom nekom shvaćanju, zapravo ne možemo ništa puno shvatiti o promjenama. Ja bih sada kratko prešao na ovo pitanje crkveno-državnih odnosa i postavio bih, ja bih rekao, 2 ili 3 pitanja koja su mi se činila interesantnima u analizi crkveno-državnih odnosa u ovim zemljama. Prvo, da li zemlje srednje istočne Europe, dakle zemlje postkomunističke, čine neki distinktivni, poseban, aberativni slučaj u odnosu na zemlje zapadne Europe. Dakle, ako gledamo crkvene državne odnose, da li je reč o nekom posebnom slučaju? Ta teza nije bila jasno, ja bih rekao, nigdje formulirana, ali ako čitamo tekstove, zapravo mislim da ona bila podloga ili pretekst mnogih analiza i prije svega onih analiza koje su
fokusirale male i netradicionalne vjerske zajednice i iz te perspektive govorili o crkveno-državnim odnosima. Slika koju smo mogli pročitati u literaturi bila je uglavnom crna ili siva. Crna, ako gledamo Rusiju ili bivšeg Sovjetskog saveza, gdje se jako puno čitalo o čak i fizičkoj ugroženosti nekih malih vjerskih zajednica, a ako gledamo dakle, ove druge zemlje Srednje Europe, ja bih rekao siva, jer se opisivalo kako položaj tradicionalnih i privilegiranih vjerskih zajednica zapravo ograničava vjerske slobode i posebno poziciju malih vjerskih zajednica. Dakle, to je nešto što možemo naći u literaturi, ja bih rekao. Drugo pitanje je da li postoji ikakva veza između religijske situacije i crkveno-državnih odnosa. Dakle, ako imamo različitu religijsku situaciju, da li se iz nje da iščitati bilo kakav obrazac ili bilo kakvo razumijevanje crkveno-državnih odnosa. Na primjer, da li zemlje sa niskom razinom religioznošću, dakle zemlje gdje je ujedno relativno slaba ili ne toliko jaka uloga dominantnih vjerskih zajednica ili velikih vjerskih zajednica, da li te zemlje, dakle, eo ipso, jamče i neka veća vjerska prava. Da li je, dakle, ima, što se tiče bar crkveno-državnih odnosa, situacija recimo nešto bolja što se tiče jednakopravnog ili jednake uloge ili jednakih prava koje imaju male vjerske zajednice. I treće, koji su trendovi. Dakle, koji su trendovi na istoku, koji su trendovi na zapadu, da li možemo primijeniti tu neke jasne obrazce. Analiza, ono što ja na neki način u ovim tekstovima koje sam vam prije spominjao govorim, polazimo od 3 modela koje su običajno u pravnoj literaturi, dakle pravničkoj literaturi koja se bavi crkveno-državnim odnosima, ali i dijelom u sociološkoj literaturi koji se rade u sociologiji. To su ovi običajni modeli državne crkve, model takozvane striktne odvojenosti i model odvojenosti crkve od države, ali suradnje države sa vjerskim zajednicama. To su neka uobičajena, ja bih rekao, te početne pozicije. Uobičajeno se kao model državne crkve, koji sad je nekako u manjini, ako gledamo baš što se tiče Europe u cjelini, kao primjer se često navodi Engleska, za model striktne odvojenosti se navodi Francuska, a za model odvojenosti u suradnji se navodi Njemačka i veći dio zemalja kontinentalne i južne Europe. Naravno, vrlo je jasno da je taj model samo polazna točka, naime kada mi na bilo koji način zapravo pokušavamo iz tog modela iščitati kakvi su zapravo postavljeni crkveno-državni odnosi u jednoj zemlji, onda nam model zapravo ništa ili puno ne govori, on je samo početna točka, ja bih rekao, analize. Ono što isto tako ovdje interesantno jest da ako gledamo literaturu o crkveno-državnim odnosima u zapadno-europskim zemljama ili u zemljama Europske unije, dakle sad i ove nove članice za koje postoji literatura, onda se može vidjeti da su trendovi vrlo kontradiktorni. Ja bih rekao, prvi trend je onaj koji se u literaturi naziva disestablishment. Znači trend gdje državna crkva se pretvara u narodnu crkvu ili državna crkva gubi status, dakle crkva gubi status narodne crkve. Švedska se običajno navodi kao primjer koja je zbog toga 2000. promijenila ustav, ali se navode primjeri drugih zemalja, Nizozemske, još nekih zemalja gdje se, na primjer, konfesionalni vjeronauk zamjenjuje religijskim obrazovanjem, religijskom kulturom koja je neutralna, dakle koja nije konfesionalno utemeljena, ili se govori o senzitivnosti za vjerska prava itd. No, istodobno se primjećuje drugi trend, a to je trend restrikcije prije svega prema manjinskim religijama. Dakle, imamo dosta slučajeva u smislu da se manjinske religije tretiraju kao potencijalno opasne. Imamo velike rasprave o tome da li je, kako je javna uloga religije, dakle kako je uloga religije u ovoj javnoj dimenziji primjerena demokratskim ustrojima Europe ili dotadašnjem načinu kako je Europa razumijevala religiju. I ono što neki autori, kao na primjer Jeremy Fox, govori, to je povećanje stupnja vladine, dakle državne umiješanosti ili državne regulacije na religijama koji se primjećuje i u svijetu i u Europi. Dakle, imamo, nažalost, ove kontradiktorne trendove.
Drugo je još jedna analiza koju su neki autori kao što su, na primjer, belgijski autor Torf, Roberts ili Silvio Ferrari, talijanski autor, koji pokušavaju razlikovati dvije razine crkveno-državnih odnosa. Jedna je takozvana A razina, koju oni govore da je to riječ o takozvanom zajedničkom nekom europskom koru, zajedničkom europskom srži crkveno-državnih odnosa, koji oni vide u nekim temeljnim, ja bih rekao, pravima ili temeljnim obrascima. To je da se religijska prava jamče generalno, dakle jamče se svima, da se država u principu proglašava neutralnim u vjerskim pitanjima i da vjerske zajednice imaju pravo na samodeterminaciju. Dakle, to su neki uobičajeni obrasci crkveno-državnih odnosa koji su prisutni u svim zemljama neovisno o njihovom modelu. Druga razina je takozvana B razina, to je ono što oni nazivaju tipičan europski pristup, gdje se nekim vjerskim zajednicama pruža veća društvena potpora. To je taj model, ja bih rekao, nejednakosti, dakle imamo odvojenost, ali imamo zapravo nejednaku društvenu ulogu i u nekim državnim funkcijama, na primjer u socijalnoj skrbi ili nekim drugim koju imaju velike vjerske zajednice, većinom nemaju male. Dakle, tu se primjećuje opet snažan utjecaj povijesti, koji se ne briše ne samo zbog nasljeđa, nego zato što očito odražava neke kulturološke, ja bih rekao, identitetske odrednice. Ovo je sada vrlo jedno sumarna analiza 8 zemalja postkomunističke Europe: Bugarska, Hrvatska, Češka, Mađarska, Poljska, Rumunjska, Slovačka i Slovenija. Dakle, zemlje gdje sam pokušao nekako vidjeti kako bi se kako bi se neki osnovni elementi crkveno-državnih odnosa u njima mogli pokazati. Ja sam sada tu, dakle, pokušao vidjeti, dakle, koji su na neki način neki elementi. Prvo, da li ustavi njihovi garantiraju i njihovi zakoni garantiraju bazičnu religijsku slobodu. Da, u svima. Neki su limiti mali koji se mogu naći u Bugarskoj, Poljskoj i Slovačkoj. Da li te zemlje imaju zajamčeno na ustavnoj zakonskoj razini odvojenost crkve od države? Da, sve. S tim da se u Bugarskoj ustav poziva na pravoslavlje, u Slovačkoj na Čirle metoda, dakle na tu neku spiritualnu tradiciju, a u Rumunjskoj je nejasna ustavna formulacija, nemam sad ovdje, ali nejasna ustavna formulacija koja zapravo ne daje jasnu sliku, makar se može reći da je u principu riječ o odvojenosti. Da li zemlje imaju konkordate ili bolje reći ugovore sa Vatikanom ili ugovore sa Katoličkom crkvom, jer ugovori ako je riječ o regulaciji Katoličke crkve, onda su ugovori, međudržavni ugovori se sklapaju sa Vatikanom, Svetom stolicom, da, osim u Češkoj gdje još nije, dakle tu je došlo nekog spora, i Bugarskoj i Rumunjskoj kao dvije tradicionalne pravoslavne zemlje. Da li postoji ugovori sa vjerskim zajednicama koji daju privilegije nekim vjerskim zajednicama, ne svima? Da. U svim zemljama, da li postoje specijalna prava? Dakle, da li vjerske zajednice imaju neka prava koje nemaju, na primjer, neke druge udruge građana? NGO sektor, civilno društvo? Da. U svim zemljama, iako u različitom opsegu. Da li te zemlje imaju ugovore sa vjerskim zajednicama ili poseban način registracije vjerskih zajednica koje nekima jamči privilegije veće od drugih? Da, u svim zemljama, iako u različitom opsegu. Stupanj privilegije u Mađarskoj je, na primjer, puno manji nego stupanj privilegija koji imaju zajednicu u Hrvatskoj. Ali da, dakle, sve zemlje imaju neku razliku između tradicionalnih i drugih zajednica, ali opseg prava koji iz toga proizlazi nije jednak. Da li postoji restrikcija, dakle, da li postoji neka vrsta restrikcije u registraciji netradicionalnih, novoosnovanih vjerskih zajednica? Tu sam preuzeo Jeremija Foxa, koji je rekao otprilike da je restrikcija velika u Bugarskoj i Rumunjskoj, umjerena u Poljskoj i eventualno u Slovačkoj, a manja u ostalim zemljama.
I drugo, da li postoji neka mjera jake državne involviranosti u smislu arbitra, dakle da li se država pojavlja kao arbitar kod registracije, ili to reći o sudskom postupku registracije, ili dakle ima država neku svoju tu, ja bih rekao, involviranost. Ona je velika u Rumunjskoj i Bugarskoj, umjerena u Hrvatskoj, Poljskoj i Slovačkoj, a niska u Mađarskoj, Češkoj i Slovačkoj. I Sloveniji. Šta iz ovoga možemo zaključiti? Prije svega, ako imamo model kojega sam počeo i ako priznajemo ovo razlikovanje A i B razine, onda ja mislim da se može prije svega reći da se situacija u postkomunističkim zemljama ne razlikuje bitno od zapadnih zemalja. No to ne znači da situacija u zapadnim zemljama nije problematična u nekim aspektima ili da se može postaviti pitanje o tome kako se razvijaju crkveno-državni odnosi. U većoj ili manjoj mjeri prisutan je hijerarhijski model. Dakle, u svim zemljama imamo takozvani hijerarhijski model, gdje su na vrhu jedna, najčešće dominantna vjerska zajednica, ispod toga tradicionalne vjerske zajednice, na dnu su recimo manjinske ili nove vjerske zajednice, ali u različitoj mjeri. Dakle, u svim zemljama je taj hijerarhijski model, ali on nije jednak. Pošto zajednice imaju različita prava, u nekim zemljama ta hijerarhičnost se vidi više, osjeća više, u nekima se osjeća manje. I drugo, zato što ovdje sad imamo zemlje koje su tradicionalno pravoslavne, dakle zanimljiva je sličnosti koje smo do sada mogli vidjeti, na primjer, između Bugarske i Rumunjske, a one baš što se tiče religijske situacije imaju bitno različitu religijsku situaciju, dakle Rumunjska je izuzetno religiozna, Bugarska je to puno manje u nizu aspekta. Ono što je još meni jako ovdje zanimljivo je jedna činjenica. Naime, ako neka država pravi razliku između takozvanih više ili manje privilegiranih vjerskih zajednica, dakle ako imamo taj hijerarhijski model, i ako je ta razlika, na primjer u Sloveniji, razlika između zajednica sa ugovorom i zajednica bez ugovora mala. U Hrvatskoj ona velika, dakle zajednica tradicionalne koje imaju ugovor, u Hrvatskoj to imaju katolička crkva, naravno, ali pravoslavna crkva, islamska zajednica, židovska zajednica i većina protestantskih zajednica. Dakle, ako imaju ugovor, kakva je njihova pozicija? Da li, na primjer, pozicija islamske zajednice ili Jehovih svjedoka u Sloveniji bolja nego što je to u Hrvatskoj, zato jer Slovenija pravi manju razliku između tradicionalnih ili dominantne i drugih, odnosno ona s ugovorima daje puno manja prava i manje, ja bih rekao, intervenira u prava koje mogu imati vjerske zajednice. Dakle, ako kažem prava, mislim na pravo vlasništva, gradnje vjerskih objekata, vjeronauka, crkvenog braka itd. Odgovor je ne. Odgovor je ne. Dakle, ne možemo reći da je u Sloveniji pozicija islamske zajednice imalo bolja zato što Slovenija radi manju razliku između katoličke crkve i drugih zajednica nego što je to u Hrvatskoj. I mislim da je to isto tako jedno pitanje koje, kad se radi o analizi crkveno-državnih odnosa, zapravo se često ne pita, ne gleda kako je stajalište različitih vjerskih zajednica, koje su njihove očekivanja i koje su njihove potrebe. I sada, evo, vrijeme leti, prelazim na ovaj zadnji dio ovog izlaganja, a to su društvene očekivanja od religije. Naime, ako opća religijska situacija nije nikakav jasan prediktor crkveno-državnih odnosa, da li su to možda društvene očekivanja od religije? Dakle, da li od crkveno-državnih odnosima i o tome zašto su oni tako strukturirani na jedan način u jednoj zemlji, a na drugi način u drugoj zemlji, da li o tome možemo išta iščitati ako zapravo vidimo kako je razmišljanje građana, šta oni očekuju i kako oni vide javnu ili društvenu ulogu religije. To je inače posve zanemarena tema u sociologiji, osim onih, tu smo zapravo, ja ne bih rekao, pod utjecajem ovih velikih međunarodnih istraživanja, osim onih nekih banalnih pitanja koja puno ne govore o tome da li crkva daje adekvatne odgovore u moralnom području ili socijalnom području, zapravo nemamo posebno fokusirana istraživanja koje mogu nešto reći o društvenim očekivanjima od religije.
No, evo, nekoliko aspekata tih društvenih očekivanja za postkomunističke zemlje. Prvo, kako je povjerenje u crkvu? Naravno, ono je različito, ali u crkvu u principu građani imaju veće povjerenje nego što imaju druge društvene institucije. Naravno, govorimo o jednoj posve anomičnoj situaciji užasno niskog povjerenja, pa imalo povjerenje naravno tu odskače, ali činjenica je da se crkvama velikim dijelom nešto više vjeruje nego, dakle u toj općoj klimi nepovjerenja, nego ostalim društvenim institucijama. Drugo, što je jako zanimljivo, religije se ne vide kao suprotne razvoju demokracije. To ne znači da one mogu u nekoj mjeri ograničiti ili utjecati na razvoj demokracije, ali građani to ne vide. I ono što je jako važno, u općoj moralnoj anomiji, dakle u situaciji gdje vlada veliko nezadovoljstvo procesom privatizacije, procesom društvenog razvoja, procesom socijalne pravde, građani se naravno hvataju za slamku i oni smatraju da je crkve mogu pružiti neke moralne principe kojih oni vide da ih nema u društvu ili da ih nema u društvenom razvoju. Religije se nekada vide kao one institucije koje mogu nadomjestiti nepostojeću socijalnu pravdu za kojom se jednostavno vati. Da bih to ilustrirao, evo ponovo nekoliko podatka. Ja sam izvukao 3 tvrdnje iz Outlook istraživanja iz 2007. godine. Pitanje za ekonomski razvoj, da li je potrebno da ono slijedi moralne principe religije? Dakle, da li se smatra da su ekonomije neki moralni principi koje može pružiti religija važni? Drugo, da li Europa treba kršćanstvo da bi se čuvala socijalno? I treće, da li kršćanstvo jača slobodu u Europi? Dakle, ovo su podaci iz Outlooka 2007. postotak onih koji se slažu sa ovom tvrdnjom. Situacija jeste različita, dakle, naravno, opća, ja bih rekao, situacija religioznosti na neki način uzrokuje stav prema ovim tvrdnjama, slaganje veće u Poljskoj i Rumunjskoj. One nije tako veliko u Hrvatskoj koja spada po religioznosti u ovu skupinu zemalja, ali recimo zanimljivo je da u Češkoj je stupanj slaganja veći nego u Sloveniji, a Češka je po stupnju religioznosti niža od Slovenije. U svakom slučaju ono što generalno možemo reći jest da postoji mjesto za ulogu religije, osobito tradicionalnih kršćanskih crkvi, ali ne u potpunosti. Dakle, tu opet imamo, ja bih rekao, imamo vrlo zanimljivu poziciju Bugarske, ponovno bliža Rumunjskoj u ovim nekim aspektima društvenog očekivanja od religije. A s druge strane, na primjer u Češkoj, ja ovdje nisam pokazivao pitanje, kada Čehe pitate da li oni očekuju da crkva daje vrtiće, škole, zdravstvene ustanove, dakle da li ona ima ove neke socijalne institucije, onda su Slovenci apsolutno protiv, ali Česi nisu tako protiv, oni su, recimo, najnereligiozniji u Europi. Naravno, ako pitate građane da li se crkva treba miješati u politiku, odgovor je apsolutno ne. I tu sada ono nastao da problem, naravno, kako to interpretirate, odnosno kako mi interpretiramo političku involviranost religije. Jer ako religija može davati moralne principe ekonomiji, ako se od religije očekuju da postoje niz socijalnih ovih institucija, ako se očekuje da ona govori čak i o nezaposlenosti, očekuje se jako puno da govori o velikim društvenim razlikama, sad kako onda to distingvirati od direktnog utjecaja na politiku. Naravno, ako građani očekuju da crkva nešto govori, to ne znači da će oni slijediti to učenje. Dakle, ja naravno ne postavljam analogiju između mogućnosti koja se daje crkvi i znaka da li će to zaista biti prihvaćeno i da li će se to zaista slijediti. Ono što još ovdje bitno je, to sam zapravo već rekao, i sada pokušavam nekako to sumirati. Dakle, ako gledam ove podatke, još neke podatke koje nisam prikazao, dakle, prije svega odnos prema ovim socijalnim institucijama crkvenim, onda vidimo, dakle, Rumunjska, Poljska, nešto manje mjeri Bugarska, dakle, imaju vrlo veliku prihvaćenu, tu ja bih rekao, socijalnu društvenu ulogu religije.
U Sloveniji i Češkoj je naravno najmanja, a u Hrvatskoj, Slovačkoj, Mađarskoj, dijelom Bugarskoj negdje u sredini. I sad konačno, još sam probao raditi faktorsku analizu, ona je izvukla ove dvije neke ključne dimenzije. Jedna je sociokulturna uloga religije, u smislu da religija daje spiritualnu snagu, pomiruje ljude, podržava moral. I druga, ono što sam rekao, ova politička, više politička uloga, govor o pojedinim društvenim temama, od nezaposlenosti, položaja Roma, društvenim razlikama, do jačanja nacionalnog duha zemlje, što je nešto što se često, recimo, očekuje ili se povezuje nacionalnost sa religioznošću. Onda otprilike rezultat ovakav. Ovdje vidite nema Češke i Slovenije, zato jer je postotak odgovora bio toliko da faktorska analiza nije mogla funkcionirati onda na odgovore u Češkoj i Sloveniji. Dakle, Rumunji i Poljaci najviše podržavaju socijalno-kulturnu ulogu, Bugari i Hrvati su protiv, Slovaci i Mađari u sredini. A što se tiče sociopolitičke, ponovno u Rumunjskoj je najprihvaćenija, Bugarska nešto manje. I vidite ovdje Poljska, pazite sada, dakle Poljska, Slovačka, Hrvatska i Mađarska, dakle ovaj srednjoevropski krug, na neki način najmanje, dakle najviše odbijaju ovu političku ulogu religije. Zaključujem. Dakle, kuda idu crkveno-državni odnosi, ne znam. Mislim da je jako važno početi od nekih modela, jako je važno vidjeti što se iza tih modela krije. Dakle, stvarnost je zapravo toliko različita, ona je toliko partikularna, da i zapravo jako je teško proučavati crkveno-državne odnose, jer se oni imaju toliko aspekata da ako ne uđete ne samo na ustavnoj, zakonskoj razini, nego u pogledu financiranja, u pogledu, ne znam, položaja vjeroučitelja i vjeronauka u školi, zapravo jako teško možete dobiti punu sliku. U kojoj mjeri su crkveno-državni odnosi refleks stvarnosti, u kojoj mjeri možemo govoriti da su oni indikatori nekih promjena, koliko restrikcija prema manjinskim religijama govori općenito o stanju ljudskih prava. Mislim da su to pitanja koja možda nekad uzimamo zdravo za gotovo, smatramo da su oni indikatori, ali u kojoj mjeri, na koji način, mislim da o tome treba još razgovarati. Vrlo kratko, Fox je nedavno u jednoj analizi pokazao da je religijska ekskluzivnost, u smislu da se daju privilegije nekim tradicionalnim vjerskim zajednicama, povezana sa ljudskim pravima, ali za Europu je on pokazao da je to u puno manjoj mjeri nekom se gleda cijeli svijet. Dakle, u Europi postoji taj prije što sam rekao, taj europski obrazac, dakle, postoji veza između religijske ekskluzivnosti, to da se daju veća prava jednoj zajednici sa stanjem ljudskim pravima, ali u Europi ta veza slaba u odnosu na ostale dijelove svijeta. Naravno, bez te partikularnosti, bez nasljeđa je apsolutno nemoguće razumjeti crkveno-državne odnose i ono što je, mislim, jako važno, to je da vidimo ove različite perspektive. Dakle, jedna perspektiva države, dakle, kako država regulira, ali druga je perspektiva građana, treća perspektiva samih vjerskih zajednica koje mi najmanje zapravo pitamo da li su i na koji su način oni zadovoljni, četvrta je, dakle, ono što se rekao, zapravo perspektiva građana i mislim da jedino sa kombinacijom tih različitih perspektiva možemo dobiti neki pogled. Hvala lijepo. Zahvaljujem se profesoru Zrinščeku na zanimljivom i vrlo dokumentarnom predavanju, a sada bih zamolio kolegu Alberta Muslera iz političkog analitičara koji nam dolazi iz Skopja, koji nam dolazi iz Makedonije, da nešto više kaže o temi državno-crkvenih odnosa u Makedoniji i Albaniji. Izvolite. Hvala. Prvo bih htio da se zahvalim institutu na pozivu i na mogućnosti da predstavim situaciju Makedonije i u Albaniji. I da se predstavim, ja sam Albert Musliju, biografija moja fali tu mojom greškom. Direktor sam jedne nevladine organizacije koja se bavi ljudskim pravima. Direktor sam bio Balkanske mreže za ljudska prava i
imao sam prilično puno aktivnosti u vezi manjinskih prava, uključujući tu i religiozna prava Zapadnog Balkana i Ujedinjenih nacija. Moj opis se svodi na Makedoniju i Albaniju iz jedne proste pričine, zato što posle raspada Otomanske imperije tu pričamo o državama gde je islamska verska zajednica prilično prisutna u odnosu na blizu Kosova i koje su bila malo više u istom stadiju razvoja, kako ekonomskog, tako i društvenog i verskog, pri raspadu te Otomanske imperije, ali koje su krenule u različitim pravcima razvoja i radi toga na kraju opisat ću kakva je situacija u Albaniji, u Makedoniji, nešto tako. Znači, ove dve države pri raspadu Otomanske imperije su bile ruralne, sa visokim stepenom nepismenosti, uglavnom ruralne i visokim stepenom religioznosti. Ove dve države su sa mešanim stanovništvom konfesionalnim. U Albaniji je po zadnjem popisu većinska muslimanska zajednica. Ove godine Albanija imala popis, ja verujem da će tu da bude drastičnih promjena, dok je u Makedoniji većinska pravoslavna zajednica, ali procenti su prilično veliki, tako da i razlika, znači nisu marginalne ove manjinske zajednice, nego su prilično velike. Dok se u Makedoniji većina nemakedonske populacije nije uklapala verski sa većinskom populacijom, što je dovodilo do tendencije identifikacije muslimanske populacije sa turskom zajednicom, što je 20-30 godina kasnije i dovelo do velikih migracija muslimana iz regija Makedonije, Kosova i Bosne za Tursku, zato što se religija identificirala sa etnikumom, dok je u Albaniji tendencija kralja Zogua bila da odvoji veru od nacije i baš radi toga je kralj Zogu minimizirao ulogu vere u društvenom životu, zato što je bila islamska verska zajednica je bila jedna od obstruktora formiranja moderne albanske nacije. Ova situacija je bila do završetka Drugog svjetskog rata, Makedonija je bila deo bivše Jugoslavije, Albanija je bila nezavisna država. Tako da u Makedoniji, poneseni entuzijazmom novog socijalnog poretka, država je imala malo agresivniji pristup prema verskim zajednicama, našto prema islamskoj verskoj zajednici, koja je bila kočničar tih promoviranih tendencija za industrializaciju, obrazovanje, što je u suštini dovelo do nekih pozitivnih promjena kod islamske populacije. Povećao se stepen obrazovanja, izvršio se napad na neke tradicionalne vrednosti, način plaćanja, naročito kod ruralne populacije, kod pravoslavne zajednice, dok kod muslimanske zajednice i kod ruralne i kod gradske populacije, zbog većeg prisustva turske zajednice u gradskim sredinama. I osim agresivnog pristupa, bilo je i priličan broj povoljnosti, kao stipendije za učenike, posebne subvencije za učitelje, za nastavni kadar itd. A s druge strane, bila je tendencija zatvaranja verskih škola i država je na taj način umanjila i utjecaj klera na stanovništvo. Isto tako ovdje ponajviše na muslimansku zajednicu. I muslimanske sveštenike koji su bili protiv te industrializacije i napretka u ruralnim i urbanim. U tom periodu situacija manje više bila slična u Albaniji, znači pričamo o postvojnom periodu, nakon Drugog svjetskog rata, ali krajem 60. godina razliku počinju da se povećavaju. Tako da u Makedoniji država počinje da približava kler prema sebi i da ga koristi kao način kontrole i uticaja na populaciju. To kod pravoslavne zajednice više u ruralnim sredinama, dok kod muslimanske zajednice i u urbanim sredinama,
dok se u Albaniji sve vere zabranjuju i čak što više persekutuju. Najviše katolički sveštenici, pa onda pravoslavni muslimani. Razlog tome je autonomni način organizacije pravoslavne i islamske verske zajednice na nivou države, dok je katolička bila drugačije organizovana, tako da je tendencija napada albanske države bila veća prema katoličkoj zajednici, jer modus kontrole je bio puno manji. Iako su stepen suradnje pravoslavne i islamske verske zajednice sa državom i u to vreme bili veći nego sa katoličkom crkvom. Radi toga se situacija razvila u potpuno različitom smeru do raspada Jugoslavije i pada režima u Albaniji. U Makedoniji je uticaj klera postao do 90. godine se povećavao, što je rezultiralo jačanjem pozicije i uticaja makedonske pravoslavne crkve, a sa druge strane i uticaj muslimanskog klera je rastao među muslimanskim življem, ali veze sa državom su bile drugog tipa. Sa druge strane, u Albaniji je uticaj klera sveden na minimum, ako ga je uopšte bilo. Pričam do raspada komunizma 90. godina. Ovo je kratki osvrt istorijata razvoja ovih odnosa države i religije u Makedoniji i u Albaniji smo radili da bi bolje razumeli današnju situaciju u ovoj državi. U Albaniji posle pada diktature kler se počeo samostalno razvijati, bez pomoći države, ali i bez uticaja na državu. Poglavari verskih zajednica se mogu u medijima vidjeti zajedno sa političarima samo za vreme verskih praznika, i to nezavisno od veroispovesti političara. Znači, političari posećuju verske zajednice, ali nezavisno ako je premijer musliman, oni idu u svetske verske zajednice. Ali o finansijskoj ili bilo kojoj drugoj vrsti pomoći države verskim zajednicama nema ni govora u javnosti. A kao rezultat toga i pojave radikalnih verskih grupa je sve na minimum u Albaniji, iste nemaju, čak i ako država reaguje, nemaju društvenu potporu. Znači, nema reakcije društva. U Makedoniji, nažalost, uticaj verskih zajednica posle demokratizacije 90. godina se povećava. Naravno, uticaj Makedonske pravoslavne crkve je najveći radi većinskog pravoslavnog stanovništva, ali isto tako i uticaj islamske verske zajednice na albanske političke partije se povećao, što je rezultiralo i povlašćenom pozicijom verskih zajednica u procesu denacionalizacije i vraćanja imovine. Denacionalizacija je bio veliki projekt u Makedoniji, ali verske zajednice, našto ove dve su imale prednost, znači bile su nejednake sa drugim strankama pred zakonom. Makedonska pravoslavna crkva ima utjecaj na spoljnu politiku, tako da neretko državni rukovodioci, na primjer pri posjetama u Srbiji, su potencirali potrebu priznavanja autokefalnosti Makedonske pravoslavne crkve, što nije ni u njihovim zakonskim ni ustavnim ovlašćenjima. Ipak je crkva imala utjecaj na to. U zavisnosti, imamo i kod nas razlike u Makedoniji, u zavisnosti od vladajuće garniture. Imamo centar levo orijentiranu partiju, Socijaldemokratski savez, imamo sad vladajuću stranku, VMRO-DPMNE, koja je konzervativna stranka, i u svakom ciklusu vladavine sadašnje strukture prisustvo crkve i klera je puno veće u društvenom životu, a to utiče i na zakonodavni dom, i na donošenje zakona, kao na primjer doneli smo uredbu o veronauci koja je pala pred Ustavnim sudom u Makedoniji, u školama. Vode se veliki broj kampanja o povećanju nataliteta, o štetnosti abortusa, i to je sve pod uticajem klera. Imali smo čak i zakon o povećanju nataliteta koji isto pao pred Ustavnim sudom. U više navrata, da li preko
državnog budžeta ili putem donacija od javnih preduzeća države je vršila i finansiranje verskih zajednica. Kao primjer u Skoplju imamo monumentalni veliki krst na vodnu iznad Skoplja, čak se i žičara do tog krsta izgradila. Imali smo inicijativu vlade da se putem državnog budžeta izgradi crkva u Polštadu u Skoplju. Ta inicijativa je prekinuta radi reakcije islamske verske zajednice koja isto insistirala da izgradi džamiju, pa se stalo na tome. Neretko velikočasnici oba dvije verske zajednice prisustvuju pri početku javnih investicija i to u zavisnosti od veroispovesti državnih funkcionera koji promoviraju te investicije i od lokacije investicije. Uticaj Makedonske pravoslavne crkve i islamske verske zajednice u Ustavu je da preferencijalna pozicija ovim dvema crkvama u odnosu na ne na manje verske zajednice, nego u odnosu na konkurentne verske zajednice, što bi za Makedonsku pravoslavnu crkvu bila Vrniškovski ili za islamsku versku zajednicu bi bila Bektašijska sekta. Njima su izvršen, Vrniškovski je čak bio i uhapšen. A po mom mišljenju ovo se sve dešava ne zbog mogućnosti koje blisko sa verskim zajednicama daje partijama da utječu na birače, nego i zbog tendencije da se blisko sa verskim zajednicama identificira sa udaljavanjem od bivšeg komunističkog režima. Za razliku od Hrvatske ili od Poljske ili od Rumunjske u Makedoniji, posle pada komunizma 90. godina, verska kultura ili religioznost nije bila na visokom stepenu, ali religioznost se povezivala sa komunističkim režimom, nereligioznost se povezivala sa nekomunističkim režimom. Tako da mislim da i konzervativne partije, i usput i ova koja je danas na vlasti, koja u ekonomskoj sferi uopšte nije konzervativna stranka, ona je povećala, na primjer, zadnjih 5-6 godina stepen subvencija, privilegije za besplatno školovanje, znači to su karakteristike koje nisu karakteristične za konzervativne stranke, tako da svoj konzervativizam pojačava i promoviše preko bliskosti sa verskim zajednicama. I ja mislim da se što duže traje ovaj proces našeg približavanja Evropskoj uniji, povećavat će se ova tendencija približavanja crkve i klera, približavanja crkve i klera državi, prosto je radi toga što neće imati konkurenciju evropskog sekularizma kome bi mi težili. Možda je situacija prihvatljiva u Hrvatskoj ili u Rumunjskoj ili u Poljskoj koji imaju malo homogeniju konstitucionalnu strukturu. Ali u Makedoniji bilo koje približavanje jedne verske zajednice prema državi bi dovelo do isključivanja druge verske zajednice od države i do povećanja tenzija. Ovo pričam zato što smo mi u ovih nekoliko godina bili svedoci u Makedoniji povećanja tenzija, kao što sam rekao malo pre, kad je vlada izašla sa inicijativom da se izgradi crkva na državni račun, reagirala je druga strana sa requestom da to isto uradi za islamsku versku zajednicu. I bilo koja podrška vlade jedne verskoj zajednici, a kažemo vladajuća je by default bliža Makedonskoj pravoslavnoj crkvi, generira reakciju pripadnika islamske verske zajednice, što u fragilnoj makedonskoj političkoj sceni je uvek otvara mogućnost tenzija ili eventualnih incidenata ili konflikta. Tako da mislim da u današnjoj političkoj situaciji u Makedoniji mi smo u trci između
europeizacije naše države i između povećanja stepena religioznosti koji, što se više približava državi za makedonsku političku scenu i za makedonsku realnost, je rizičnije. Dobro. Zahvaljujem se. Sad bih zamolio našeg kolegu i gosta i pisca pomenute knjige Žana Boberoa da kao prvi diskutant uzme reč na ovoj našoj tribini. Izvolite. Merci beaucoup de cette invitation aussi bien à l'Institut de philosophie et de théorie sociale qu'au Centre français de Belgrade, qui m'ont permis de venir ici. Je voudrais transmettre d'abord les regrets de Micheline Milo, co-auteur avec moi de ce livre « Laïcité sans frontières », qui malheureusement au dernier moment, par suite d'une maladie, a pas pu venir présenter avec moi l'ouvrage et discuter avec nos collègues croates, serbes et macédoniens. Mais je lui ferai un compte-rendu détaillé quand je la verrai au mois de mars, et avant par mail, par courriel, sur les discussions que nous aurons eues. Alors, les deux exposés que nous venons d'entendre recoupent beaucoup de préoccupations qui sont exprimées dans notre ouvrage. Le point de départ est un peu différent. Nous avons voulu, avec cet ouvrage, un peu autonomiser la sociologie de la laïcité à l'égard de la sociologie de la religion. Alors, la sociologie de la religion est notre point de départ disciplinaire, aussi bien Micheline Milo qu'à moi-même, et nous comprenons tout à fait les préoccupations de la sociologie de la religion, mais il est clair que d'un point de vue de la sociologie de la religion, les questions qui sont jointes à la laïcité ne sont qu'une petite partie des préoccupations. Et par exemple, la préoccupation de savoir si les pays sont plus ou moins, les sociétés sont plus ou moins sécularisées, ces dernières décennies en tout cas, ont été une préoccupation plus importante des sociologues de la religion. Nous, on a voulu prendre un point de départ un peu différent, prendre le point de départ au niveau de la gouvernance politique, au niveau du mode d'organisation politique, et la manière dont ce mode d'organisation politique rencontre le religieux et d'une manière générale rencontre ce qu'on pourrait appeler l'univers symbolique. Et vous avez très bien, en parlant des attentes sociales des personnes, là on voit bien l'interférence effectivement qu'il y a entre les deux approches, où ce qui sera demandé à la religion, ce qui sera espéré quant à la religion, et en lien avec cela, du coup, la position que la religion pourra occuper dans l'espace public sera liée à un ensemble d'attentes sociales qui ne concernent pas seulement la religion, mais qui concernent aussi d'autres intérêts idéaux et matériels. Alors, tout de suite, par exemple, pour donner une comparaison, en France, le degré d'attente sociale à l'égard des églises est faible, est plus faible que les taux que vous avez indiqués. Le degré d'attente sociale le plus fort est envers l'école, et ensuite envers les associations. Donc, ça veut dire que les préoccupations ne sont pas forcément éloignées. Mais on compte d'abord sur l'école, malgré tous les problèmes qu'il peut avoir à propos de l'école en France, qui a longtemps été un facteur d'ascension sociale, mais qui est confronté un peu à sa réussite même, qui fait que
maintenant, si vous avez des diplômes à Bac+4, Bac+5, vous êtes en concurrence avec beaucoup d'autres gens qui ont le même niveau de diplôme, et donc ça sera moins performant, ça sera moins performatif que quand il y avait moins de gens qui avaient ce niveau de compétences. Donc il y a une sorte de crise de la réussite de l'école, et l'école reste dans l'imaginaire français le lieu où il y a les plus fortes attentes en matière de progression sociale et en matière d'égalisation sociale des gens de différentes origines. Le secteur associatif aussi est un secteur d'attente très forte. Et là, on voit bien finalement aussi peut-être des conséquences de la laïcisation, c'est-à-dire que des fonctions que l'Église avait tendance à occuper de façon monopolistique face à l'État sont maintenant prises en charge par de multiples associations. Et les églises, finalement, tendent à être une association parmi d'autres. Alors, évidemment, une association importante, une association qui détient tout un secteur particulier, qui est les espoirs qui peuvent être mis dans un autre monde, dans l'au-delà, et puis la croyance en Dieu. Mais finalement, c'est un des secteurs de la société civile, et cela ne recoupe pas l'ensemble de la société civile, alors qu'à vous entendre, on a l'impression qu'avec la chute du régime communiste, les églises ont occupé la partie peut-être la plus importante de la société civile et se sont retrouvées mises en avant, disons, au niveau des espoirs de la société civile. Donc les églises arriveront nettement après l'école et le secteur associatif dans son ensemble. Mais ce qu'il faut bien voir, c'est que le politique arrive encore derrière les églises dans les attentes sociales. Et il y a un désenchantement à l'égard du politique qui est encore plus fort que le désenchantement à l'égard du religieux. Et donc, même si les attentes à l'égard des églises sont faibles, comme elles sont un peu plus fortes que celles du politique, il y a un rôle à jouer dans les églises au niveau de la sphère publique, au niveau de l'espace public. Moi, je préfère dire l'espace public parce que la sphère, dans la problématique française, c'est la sphère publique est plutôt liée à l'État. Disons, au niveau de l'espace public, il y a un rôle à jouer dans les églises, dans la mesure où l'État-providence, l'État social a tendance à être en déclin et les citoyens font le constat de ce déclin de l'État-providence, de l'État social. Et ce qui a été dit sur effectivement les privatisations, par exemple, et le fait que les privatisations mettaient des espoirs dans le rôle des églises, de manière minorée, mais malgré tout, joue aussi un petit peu en France. On estime que parmi d'autres associations, parmi d'autres formes associatives, les églises peuvent jouer un rôle face au retrait de l'État d'un certain nombre d'aspects de protection sociale ou face à un certain nombre d'aspects d'engagements sociaux au profit notamment des défavorisés. Alors une autre correspondance, ça sera dans ce qui a été dit sur la différence entre le fait que les églises aient une parole publique, y compris sur des thèmes politiques et sociaux, et le fait de se mêler directement de politique. Et en France, il y aura un très net clivage s'il s'agit de l'immigration, s'il s'agit du chômage, s'il s'agit de rappeler la nécessité de la solidarité envers les gens qui sont défavorisés. La majorité des Français estiment que c'est le droit, voire peut-être pour certains le devoir, pour les églises de s'exprimer, de parler et de rappeler, disons,
la classe politique, mais aussi l'ensemble des citoyens, au fait qu'il faut lutter contre le chômage, lutter contre les préjugés qui existent envers les immigrés, lutter pour la solidarité envers les gens qui sont défavorisés. Mais par contre, s'il s'agit de questions de mœurs, de morale sexuelle, de problèmes de bioéthique, s'il s'agit de sujets comme ça, alors il y a la peur d'un magistère des églises sur la vie personnelle des gens, d'une limitation de la liberté, et là, les niveaux de réponse positive à la question est-ce que les églises doivent prendre position sur tel sujet de morale sexuelle, sur l'avortement, sur l'homosexualité, sur des sujets comme ça, le niveau de réponse positive sera faible. Et ça, c'est très intéressant parce que c'est un changement de rôle par rapport au rôle traditionnel des églises. Au XIXe siècle, en France, la morale personnelle était très largement fondée sur la religion. Et Bonaparte et ses conseillers comptaient d'ailleurs sur la religion à ce niveau-là. Pour Bonaparte, la loi devait être laïque, déjà. Le Code civil des Français ne contient aucune référence à la religion, mais la morale devait être imprégnée de religion. La morale de chacun devait être imprégnée de religion. Et c'était le rôle de la religion de rendre les gens honnêtes, vertueux, et d'assurer une certaine stabilité de la famille, et notamment de moraliser les femmes à la fidélité conjugale, parce que c'était considéré comme plus important pour une femme que pour un homme, étant donné notamment que comme les femmes assuraient la transmission et que l'ordre social voulait que les hommes soient assurés d'être le père de leurs enfants. Pour ça, il fallait s'assurer de la fidélité des épouses. Donc la religion avait ce rôle social de morale individuelle. Et maintenant, pour l'opinion publique française, ce rôle lui a été largement enlevé. Les Français sont très sourcilleux de leur liberté morale, et donc ils ont toujours peur que des prises de position, alors que ces prises de position n'auraient absolument pas du tout force de loi, et que ces prises de position briment un peu la liberté morale des Français. Et par contre, ils sont d'accord pour finalement que les églises rappellent la nécessité d'un certain altruisme et d'une solidarité entre les diverses couches de la société. Autrement dit, les églises sont vues comme des forces de rééquilibrage face à une société qui est très individualiste, face à une société où le régime capitaliste amène une incitation à la consommation effrénée et à la concurrence, et donc à peu se soucier d'autrui et peut se soucier de solidarité envers les défavorisés. Donc là, je crois qu'il y a quelque chose d'important où on voit à la fois une proximité et une distance entre la situation française et la situation des pays ex-communistes. Un autre facteur, alors c'est, vous avez parlé des minorités religieuses, et effectivement les minorités religieuses peuvent être un analyseur du degré de liberté qui est donné, et je dirais aussi du degré de laïcité, mais curieusement, peut-être parce que vous sortez d'un régime communiste où l'athéisme était officiel, vous n'avez pas parlé des droits des athées, des droits des agnostiques, et c'est une question qui est importante en France dans la mesure où, justement, est-ce que les églises peuvent représenter la collectivité ? La
question est une question qui se pose souvent. Et la loi de 1905 a tranché en disant finalement les églises peuvent participer à l'espace public tant que cette participation reste facultative et que la contribution à cette participation est volontaire et libre. Mais la participation à l'espace public ne doit pas devenir quelque chose d'obligatoire et les églises ne doivent pas représenter l'ensemble de la collectivité dans l'espace public. Alors, je donne un exemple, par exemple. Dans la loi de 1905, il est dit qu'on ne pouvait plus désormais mettre de signes religieux dans les monuments publics ou, par exemple, à l'entrée des villages ou des villes, comme signe collectif d'appartenance. Par exemple, une grande croix qui serait mise à l'entrée d'un village ou d'une ville, si elle existe avant 1905, on ne va pas l'enlever parce que c'est considéré comme quelque chose qui existait déjà et il ne faut pas faire d'iconoclasme, mais on n'aura plus le droit d'ériger par exemple une grande croix à l'entrée d'une ville parce que l'entrée d'une ville c'est un espace commun et ce qui existe à ce moment-là doit pouvoir représenter l'ensemble de la collectivité. Par exemple, on pourra mettre la statue d'un homme ou d'une femme illustre qui aura rendu des services à l'ensemble de la collectivité. Mais on ne pourra pas mettre de signe religieux parce que le signe religieux est quelque chose qui doit rester facultatif. Par contre, si quelqu'un met un signe religieux sur la façade de sa maison, ou met un signe religieux dans son champ, dans son jardin, et que ça, là, est visible de la place publique, et donc il y a une certaine visibilité dans l'espace public, ça sera permis parce que c'est la décision libre et volontaire de quelqu'un, d'un citoyen, dans un espace qui lui appartient, et là, ce n'est pas choquant, si vous voulez, que cette personne décide elle-même de mettre un signe religieux et de le proposer à la vision de tout le monde. Donc il y a une distinction subtile, mais très forte, entre l'aspect volontaire et libre de l'espace public et l'aspect commun, l'aspect plus ou moins obligatoire de cet espace public. Je pense que c'est un critère qui pourrait aussi exister pour analyser la situation des pays post-communistes. Le rôle des églises dans l'espace public, est-ce que c'est un rôle qui fait partie du volontariat, fait partie de la libre expression de la société civile dans l'espace public, ou est-ce que c'est au contraire un rôle plus institutionnel, lié à des pressions sociales, lié à des obligations sociales, lié à une représentation de la collectivité. Et là, on va retrouver les problèmes de conflits possibles entre religions. Et si la présence musulmane en France n'est pas analogue à celle de la Macédoine, parce que en France métropolitaine, c'est une présence beaucoup plus récente, malgré tout, l'analogie peut exister parce que cette présence musulmane, elle provient en partie des colonies qui faisaient partie, et des protectorats qui faisaient partie de l'Empire français. Donc malgré tout, il y a une histoire commune, même si la géographie n'était pas la même, il y a une histoire commune entre beaucoup de musulmans qui sont en France aujourd'hui et la France. Et ce n'est pas seulement dans ces dernières décennies qu'ils sont venus en France. Certains étaient sujets français depuis plusieurs générations avant même de venir. Et cette présence maintenant est assez importante, 8% à peu près. C'est difficile de faire une statistique exacte, ne serait-ce que parce que chez les musulmans, comme dans les autres
confessions religieuses, il y a des pratiquants, il y a des non-pratiquants, il y a plusieurs degrés de pratique, mais il est clair que les signes de catholicisme deviennent des signes de marquage culturel qui majorent, disons, une identité passée de la France face à son identité présente qui est multireligieuse, multiconfessionnelle et qui comporte aussi des agnostiques et des athées, donc qui ne peut même pas être représentée par une pluralité de religions, mais qui est plus large. On parle en France de famille de pensée pour pouvoir englober des gens qui ont des références philosophiques non religieuses, disons, dans l'ensemble du champ symbolique qui existe en France. Donc ça, c'est aussi une question. Est-ce que ce souci d'égalité, déjà, il est polémique, évidemment, contre des privilèges donnés à une ou à certaines confessions religieuses au détriment d'autres, mais même si on arrivait à donner les mêmes privilèges à toutes les religions, ce qui est de plus en plus difficile, étant donné que ces religions sont de plus en plus nombreuses, et même à supposer qu'on arrive à donner les mêmes droits à toutes les religions, se poserait la question de l'égalité entre les religions et les non-religions. Alors, comment c'est résolu en France au niveau du financement, par exemple? Le financement direct, normalement, est interdit. Et depuis 1905, on ne doit plus financer les religions de quelque manière que ce soit. Le financement indirect, par contre, existe, mais il va exister aussi bien pour un certain nombre de religions que pour des associations non religieuses. Par exemple, si vous donnez 100 € à une église, comme don volontaire, vous aurez une déduction d'impôt de 66 €. Donc, vous paierez moins d'impôts et en fait, ça coûtera à l'État puisque l'État retirera de vos impôts une certaine somme que vous auriez payée normalement. Mais si vous donnez 100 € à l'Union rationaliste, qui est un groupement philosophique, disons non religieux, vous aurez également 66 € qui seront déduits de vos impôts. Donc, à ce niveau-là, il y a une égalité qui existe entre les diverses familles de pensée, sauf que vous aurez des nouveaux mouvements religieux qui ne seront pas considérés comme ayant une certaine utilité sociale, et là, on ne vous fera pas des déductions fiscales, par exemple, si vous donnez à ces nouveaux mouvements religieux. Donc, on voit bien la difficulté, dans tous les cas de figure, d'arriver à une égalité parfaite, et la difficulté pour l'État de s'abstenir de tout jugement de valeur. Alors là aussi, la question est compliquée, parce que pour ce qui le concerne, c'est-à-dire pour effectivement ce qui concerne l'utilité sociale, on peut dire qu'après tout, l'État a le droit de porter des jugements de valeur et estimer que tel groupe participe au progrès social, par exemple, d'une société, et qu'il est plus réticent sur tel autre groupe. Mais il y a une frontière à pas franchir où ce jugement de valeur concernant l'utilité sociale, concernant le champ dont s'occupe l'État et pour lequel il est compétent, ne doit pas le conduire à avoir un jugement sur les croyances elles-mêmes, sur les dogmes, sur ce qui est spécifiquement religieux ou symbolique, où là l'État est incompétent et où là l'État doit être dans la neutralité la plus grande. Donc on voit bien que les problèmes peuvent ne pas être exactement les mêmes d'un pays à l'autre, d'une société à l'autre. En fait, on retrouve les mêmes questions
dans des pays comme la France, qui n'ont pas été des pays communistes et qui sont issus, disons, finalement des révolutions libérales du XVIIIe siècle, et puis dans des pays qui ont, alors pour les Balkans, ont vécu d'abord l'expérience ottomane pendant plusieurs siècles, et ensuite l'expérience communiste pendant quelques décennies. Donc je voudrais conclure en disant que on a intérêt effectivement maintenant à mener cette comparaison entre la situation des pays post-communistes et la situation des pays traditionnellement occidentaux, en sachant, mais ça vous l'avez dit, que ces pays traditionnellement occidentaux ont des relations diverses au niveau Église-État, qui sont liées aussi à des histoires nationales différentes, mais par exemple, comme en Angleterre, quand il y a une religion d'État, en fait, ce n'est plus une religion d'État comme cela a été au XIXe siècle. Il y a eu tout un ensemble de mesures législatives qui ont malgré tout dissocié, pour l'essentiel, la loi civile des règles, disons, internes à l'Église d'Angleterre. Et en fait, dans un pays comme l'Angleterre, on peut dire que l'Église d'Angleterre, qui est effectivement une Église établie, une Église officielle, fonctionne à deux niveaux. Elle fonctionne comme Église officielle pour symboliser un peu une identité anglaise historique. Et bon, avec des débats, qu'est-ce qu'on doit garder de cette identité anglaise historique? Vous savez que le roi ne peut pas être catholique et il ne peut pas épouser une catholique. Il peut épouser quelqu'un d'une autre confession, mais pas une catholique. Bon, alors ça vient de l'histoire et du fait que pendant des siècles, les Anglais ont eu peur d'un retour du roi au catholicisme, mais c'est en train d'être aboli, parce que c'est évidemment quelque chose de complètement désuet par rapport à l'identité anglaise d'aujourd'hui. Mais il y a toujours ce rôle de religion civile de l'anglicanisme. On dit, une blague dit que l'Église d'Angleterre est l'Église que les Anglais aiment le mieux ne pas fréquenter par rapport aux autres églises, parce que la pratique religieuse est tellement. Et puis, l'Église d'Angleterre fonctionne comme Église avec ses règles propres, ses règlements, ses convictions propres, etc. Mais de manière, elle se dédouble en quelque sorte. Et la question que je voudrais poser, c'est est-ce qu'on ne va pas, dans certains pays dont vous avez parlé, ceux qui ont une religiosité forte, évidemment pas la Tchéquie, mais dans des pays qui ont une religiosité forte, est-ce qu'on ne va pas assister à un mouvement de dédoublement où le catholicisme dans certains pays, l'orthodoxie dans d'autres, vont fonctionner comme marqueurs culturels de religion civile, en quelque sorte, historique, mais avec un dédoublement de plus en plus grand où il y aura une confession catholique, une confession orthodoxe qui aura ses règles propres, qui aura sa manière de fonctionner propre, ses normes particulières, et puis ce marqueur culturel qui lui sera déconnecté en quelque sorte de la religion vécue, disons, des fidèles. C'est une question que je voudrais poser. Zahvaljujem se gospodinu Buberovu. Ja bih sada zamolio sve ostale da ukoliko imaju neka pitanja ili reakcije na ovo što smo danas čuli od naših predavača, uzmu učešće u radu današnje tribine. Da li ima nekih pitanja? Izvoli. Nisam ništa definitivno... Mikrofon da čuli. Da bi mogla se prevodi. Ja. Htela bih da se zahvalim predavačima koji su danas otvorili jednu dimenziju sadržine situacije i istorijske takođe važne situacije povezane sa religijom i laicitetom. I
mi je zanimljivo zapažanje koje je profesor iz Zagreba iznao o tome kako religioznost u školama u različitim državama nije praćena, verska nastava nije praćena religioznošću. Da je na neki način u Čehoslovačkoj bili su se zagovarali su, ili ne, nego su se slagali sa tim da može da se verska nastava, bili su za to, da se održava u školama, a u Poljskoj su bili protiv toga, tako ste nisam ih podržala. Nisam o verskoj nastavi govorio u tom kontekstu. Ja sam tako nešto shvatila, pa sam žala da mogu reći nešto. Kako to shvatate? A mogu ja nešto neke ove druge? Može. Ako može, ja bih prije svega odgovorio na neke točke koje su tu bile jednog i drugog sugovornika. Prije svega malo, ovo što ste vi rekli, europeizacija, europski prostor, europski sekularizam, tu situacija nije baš jasna uopće. Dakle, ako mi pogledamo, prema ugovoru Europske unije je neutralna što se tiče crkveno-državnih odnosa. Dakle, ona respektira nasljedne crkveno-državne odnose u pojedinim zemljama. Ona crkve samo onom članku, ne znam više koji je to članak, uzima kao privilegirani sugovornike civilnog društva. Dakle, da im nešto malo drugčije mjesto nego drugim udrugama civilnog društva. S druge strane imamo Europski sud za ljudska prava koji, ja bih rekao, njegova uloga nije posve jednoznačna. Dakle, postoje kritike, prije svega prva odluka Europskog suda za ljudska prava mogla suditi još od 50. bile tek 93. čini mi se u slučaju Grčke i Kokonakis protiv Grčke. Dakle, Europski sud za ljudska prava se libio upotrijebiti onaj članak 9 i da dosuđuje prema njemu. Neki autori tvrde da je on oštri prema istočnim zemljama nego prema zapadnim zemljama, da više demonstrira svoj autoritet prema zemljama postkomunističke Europe. I naravno, zadnja odluka koja će sigurno izazvati velike rasprave je bila revizija prethodne odluke gdje je rečeno da križevi u talijanskim učionicama mogu ostati. Jer je bilo, ako mislim da je bila Finkinja jedna u Italiji koja je tužila Italiju da križ u učionici vrijeđa osjećaje njenog djeteta kao i dalje. Dakle, zadnja odluka je da to ne vrijeđa i da se javni prostor treba definirati u kontekstu tradicije. Dakle, možemo različito misliti o toj odluci Europskog suda za ljudska prava, ali on u svakom slučaju pokazuje prije svega nesigurnost u određenim dimenzijama i njegovoj primjeni. Drugo, prikazuje, ja se slažem da ti različiti modeli da se oni mijenjaju i da uloga engleske crkve nije više ista kao što je prije, ali ostaje u velikoj mjeri ta posebnost tih tradicija i postoji zapravo jedna, kako bi rekao, jedna suzdržanost u uplitanju na neki način u takve nacionalno naslijeđene ingerencije. I treće, ono što mi se čini važno, zapravo pokazuje kako je jako teško danas definirati što je privatno, što je javno. Dakle, danas iz teorijske neke pozicije, ja mislim da je to uopće nemoguće definirati i da mi ne možemo jasno razgraničiti privatni javni prostor, ako gledamo kulturološki, religijski, da je to zapravo nemoguće. Drugo bih htio reći ovo što se kaže, ovo što je rekao profesor Barbero za civilno društvo, naravno tu imamo različitu situaciju. U Poljskoj, osim crkve i solidarnosti, civilnog društva nije bilo do pada komunizma. U Hrvatskoj, osim crkve, civilnog društva nije bilo do pada komunizma. U Sloveniji je bilo civilnog društva. Dakle, vi bi recimo možete pratiti u Sloveniji kako je već tamo 78. došlo do porasta religioznosti, 78. je već bio taj trend desekularizacije, ali ne znam, Slovenija, Češka i neke zemlje su imale neko jako. Imali su neke vrlo solidne, ja bih rekao, zamjetke civilnog društva i onda, dakle, ako danas promatramo koje uloga crkve, dakle, u Poljskoj i Hrvatskoj sigurno crkva preuzela na sebe ulogu alternative
alternativi. To je onda odredilo na koji se način razvija općenito civilno društvo i kakav je odnos religije i civilnog društva. Vrlo kratko ovo miješanje u politiku i stavovi što crkva očekuje. Ja ću sad reći na primjeru Hrvatske. Dakle, sasvim je pogrešno govoriti, o Hrvatskoj se može govoriti kao ne najreligiozne, ali među visoko religiozne zemljama po nizu indikatora uobičajenih religioznosti. Međutim, iz toga izvlačiti da će građani Hrvatske slijediti učenje crkve posve pogrešno. Dakle, to ovisi o nizu društvenih faktora. Dakle, na primjer, ako vi pitate građane Hrvatske da li crkva treba izjašnjavati ne o društvenim razlikama, nego o homoseksualnosti, pobačaju, kloniranju itd., oni će reći da. U velikoj mjeri će reći da. Da li će oni slijediti taj stav? Neće. Odnosno, ovisno. O pobačaju neće. Dakle, u pitanju pobačaja religiozni u velikoj mjeri ne slijede stav crkve. U pitanju homoseksualnosti hoće. Zato jer smo još uvijek tradicionalno društvo koje prema homoseksualnosti ima, ja bih rekao, jedan više manje negativan odnos. Dakle, daje se crkvi mogućnost da govori i očekuje se, dakle, smatra se prirodno da crkva govori o nekim, ne samo socijalnim, nego moralnim stavovima spolnosti itd. Ali, naravno, to ne znači, dakle, da je uloga crkve toliko dominantna. Tu je, recimo, velika razlika između Hrvatske i Poljske. Poljska je odmah promijenila zakon o pobačaju, Hrvatska to nikad nije učinila. Mi smo čak imali prije 2 godine da su se sve vjerske zajednice potpisale deklaraciju za život. Apsolutno nikakvog pomaka do sada, ovih 20 godina u tom pogledu nije bilo. Još jedan aspekt, mislim da kad govorimo o odnosu crkve i države, ne smijemo zaboraviti da država zapravo prakticira moć. Dakle, neka očekivanja da je država neki neutralan, moralni arbitar koji vrlo jasno djeluje i zna šta je dobro, šta je nije dobro za građane, po meni je malo možda čak i naivno. Dakle, ako država, dakle, često se javlja da država čak i na neki arbitraran način zapravo demonstrira svoju moć i meni se čini, bar iz pozicije Hrvatske, da je veći problem državna neselektivna uporaba moći nego hijerarhijski model u crkveno-državnim odnosima. Samo 2 napomene. Država je, nakon što je uvela mogućnost da vjerske zajednice sklope ugovor sa državom, država je zapravo derogirala zakon i donijela je, vlada je donijela neki zaključak koji na potpuno netransparentan način postavlja uvjete za reguliranje odnose i to je sad čak palo na presuda. Prva presuda protiv Hrvatske Europskog suda za ljudska prava je bila ta presuda prije nekoliko mjeseci. I drugo, na primjer, država u Hrvatskoj je dala, dakle, primijenila je različita pravila za postojeće vjerske zajednice, za nove vjerske zajednice i samo prekršila kada se židovska zajednica u Hrvatskoj razdvojila na 2 i ona je suprotno zakonskim, dakle, zbog političkih razloga priznala i ovu drugu židovsku vjersku zajednicu i time je zapravo, ja mislim, više narušila i crkveno-državne odnose nego svi zakoni, ustavi i ovi ugovori sa Svetom stolicom. I konačno, da, ovo na zadnje pitanje profesora Doberoa, ja mislim da apsolutno da, mi već sada možemo na nekim razinama govoriti o tome da religija ima, mislim da to Hrvatska pokazuje ili neke druge zemlje, na jednoj razini ona ima tu vrlo jaku simboličku identitetsku funkciju, dakle, visoka razina religioznosti u nekim aspektima u Hrvatskoj se može samo protumačiti kao uloga ta vrlo važna, dakle, simbolike, identiteta, dakle, crkva se gleda kao jedan okvir hrvatskog nacionalnog identiteta, državnosti i cjelokupnog razvoja, a druga je apsolutno razina religioznosti. Mislim da to moramo razdvojiti, jer ako gledate na razini religioznosti, onda vidite puno slojevitiju i kompliciraniju situaciju nego što se može vidjeti iz ove te simboličko-identitetskog okvira. Dobro, hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Imamo jedno objašnjenje u vezi sprege države i karakteristike Makedonije u odnosu na Francusku i Hrvatsku. Hrvatska crkva ima ulogu i pre pada sistema 90. godina.
Francuska ima stabilne institucije, svakog slučajno stabilnije od Makedonije i ovog regiona. I problem za mene je kad se u spregu stave vladajuće stranke sa verskim zajednicama, a nekad verska zajednica insistira da dobije nadmoć ili prevlast nad institucijama. To se ne dešava. Ali neretko za političke partije, za vlastodržce, kako sad da ih nazovem, verska zajednica ili crkve ili kler je način da se suzbije i debata u javnosti. Zato što je puno teže u toj društvenoj atmosferi da se oponira kleru, nego da se oponira političkoj partiji ili političkom lideru. I ja prihvatam ulogu crkve u promoviranju moralnih vrednosti, ali mi imamo srozane moralne vrednosti i spregu vlasti sa verskim zajednicama. I umjesto da se promoviraju moralne vrednosti, promoviraju se stavovi oko pitanja abortusa, tako da se država stavlja u funkciji, što se desilo kod nas, da promovira negativnu kampanju prema abortusu sa javnim finansiranjem, jer vlada plaća promoviranje stavova crkve sa javnim sredstvima. Ne znam, jesam jer jasan. I to je jedan od primjera. I kad kažem sekularizacija ili evropeizacija, insistiram na tome radi čisto realnosti u Makedoniji i radi tog verskog diverziteta. U Francuske je možda postotak muslimana 8%, u Makedoniji 40%. I što je bliži što je bliži procenat jedan drugome, bilo koja isključivost jedne verske zajednice ili mogućnost uticaja bilo koje verske zajednice na opšti razvoj generira isključivost i druge strane, što u Balkanu mi smo vidjeli do čega to dovodi. Zato ja kažem da u Makedoniji mi smo u trci između približavanju koliko god, ali u svakom slučaju bolje sekularizacije i odvajanja države od verskih zajednica nego što je kod nas prisutno. Jer kod nas nisu verske zajednice u sprezi sa institucijama. Jer su institucije fragilne, one nisu stabilne. One su u sprezi sa držačima i menadžerima tih institucija koji su politički eksponenti. Oni su slavni političkih partija koji neretko zloupotrebljavaju mogućnosti koje im daju te nestabilne i fragilne institucije. Dobro, hvala. Izvolite. Profesor Bobero. Oui, bon, je crois que effectivement la difficulté de déterminer aujourd'hui le privé et le public est de plus en plus grande puisque les outils technologiques vont dans le privé et rendent le privé public finalement. Et inversement, les gens étant plus éduqués ont tendance à vouloir élargir le domaine privé à certains moments. Et donc c'est pour ça que j'ai proposé que la distinction soit beaucoup plus entre ce qui est volontaire et libre d'un côté et ce qui a trait à des obligations sociales de l'autre. Vous avez l'obligation d'instruction. Mais le catéchisme, lui, doit être volontaire ou libre. Et même si jamais il est dispensé à l'école publique, ça doit être sous forme volontaire et libre. En tout cas, si le pays se veut laïque, si l'État se veut laïque. De même, vous avez des vaccinations obligatoires et vous ne devez pas avoir d'actes religieux obligatoires. Donc peut-être que la distinction entre le volontaire et l'obligatoire est aujourd'hui plus opérante que la distinction public-privé. Première chose. La seconde chose, c'est que la situation, enfin, l'intérêt de la perspective qu'on va essayer de promouvoir avec ce livre, c'est de se dire que le politique et le religieux sont deux formes de symbolique.
et que, par exemple, la sécularisation a été forte et dynamique, liée à une forte croyance sociale dans les bienfaits du progrès. Croyance qui avait sa raison d'être quand l'électricité arrivait dans un village, quand le train arrivait dans un village, tout ça, ça permettait de multiplier les échanges, une vie meilleure, etc. Bon, donc il y a eu des raisons de cette croyance dans le progrès. Mais cette croyance dans le progrès, d'abord, elle a été attaquée par les guerres mondiales, qui ont fait qu'on a dû dissocier entre un mauvais progrès guerrier, le fait que la technologie permettait aux guerres d'être plus meurtrières, et puis un bon progrès pacifique. Sauf que, par exemple, en France, pendant des décennies, on a opposé le mauvais nucléaire militaire au bon nucléaire pacifique, et que maintenant, le nucléaire pacifique est mis en question, et on se demande si ça n'hypothèque pas l'avenir gravement. Donc, cette confiance dans le progrès, elle est désenchantée. Et c'est là que le politique peut peut-être tenter d'instrumentaliser le religieux à son profit et de faire appel aux religieux. Et ça, en France, ça a été très net au début du mandat de Nicolas Sarkozy, quand il a parlé de valoriser les racines chrétiennes de la France. Pas seulement de les assumer, mais de les valoriser. Et là, moi, l'analyse que j'ai faite, c'est que face à un avenir qui était beaucoup plus incertain que quelques décennies auparavant, face à un peu la disparition des utopies du progrès, eh bien, il y a des tendances à parler du passé et valoriser le passé, alors que normalement, ce n'est pas le rôle du politique de se référer tout le temps au passé. Bon. Mais voilà, c'était une manière de se réassurer dans une sorte d'identité qui, du coup, devenait polémique face aux nouveaux arrivants, parce qu'il n'y a peut-être que 8% de musulmans en France métropolitaine, mais ils sont liés à des couches migrantes qui sont défavorisées et cumulent une différence religieuse et un handicap social. Alors, ça serait intéressant pour moi de savoir si, bon, les musulmans en Albanie sont là depuis longtemps, ou en Macédoine ils sont là depuis longtemps, mais est-ce qu'en Macédoine il y a des différences de couches sociales entre les populations musulmanes et les populations orthodoxes? Ça, c'est un paramètre important de l'affaire. Bon. Donc, pour moi, on ne peut pas traiter les problèmes de liberté religieuse, d'indépendance réciproque de l'État et de la religion, sans mêler, enfin, voir ensemble comment joue le facteur politique, le facteur économique, le facteur religieux, et notamment au niveau du politique et du religieux, comment les idéaux symboliques sont manipulés, et tantôt ces idéaux symboliques peuvent être politiques, tantôt, au contraire, ils se colorent de religieux ou de culture religieuse ou d'identitaire religieux. Et à ce niveau-là, peut-être que les problèmes qu'on rencontre dans les diverses parties de l'Europe sont assez proches finalement aujourd'hui. Notamment vis-à-vis de la crise économique qui atteint tout le monde. Zahvaljujem. Ova predavanja su podstakla nekoliko tema, tema religioznosti, tema državno-crkvenih odnosa, tema sekularizacije i tako dalje. Verujem da ima mnogo pitanja i ja imam u svakoj od ovih tema po nekoliko pitanja. Međutim, s obzirom da već preko 2 sata sedimo i pričamo i s obzirom na uskoro promociju knjige na Kolarcu, ja se još jednom u ime Instituta za filozofiju i društvenu teoriju zahvaljujem svim predavačima, zahvaljujem se svim učesnicima ove tribine i
ponovo vas pozivam na promociju u Kovačevoj zadužbini. Još jednom zahvaljujem se Francuskom institutu u Srbiji. Hvala.